Antonio Lopez bio je vredan čovek i mladi otac pre nego što je postao kralj Rosinje, najveće favele u Riju. Šef narkokartela i možda najtraženiji kriminalac u Brazilu, poznat je pod imenom Nem. Nemezis je fascinantan dokument o Nemovom usponu, uticaju na anarhičku odmetničku kulturu i na posledku o njegovom sunovratu. Pošto nije imao novca da plati lečenje bolesne ćerkice, 20-godišnji Nem bio je primoran da ga pozajmi od lokalnog mafijaša, a ta odluka ga je nepovratno vukla u kriminalno podzemlje Rija. U narednih 16 godina, uspinjujući se kroz hijerarhiju, Nem će pokušati da donese napredak i nepravdu gradu u kom gospodare bande i beda. Nastala na osnovu višegodišnjih Glenijevih ličnih razgovora i ispričana s mnogo ljudskosti i topline. Ova knjiga je hrabro, dramatično istraživanje uspona jednog kralja zločina u Riju i nečovečnih uslova života u faveli. Glenijeva tiho ispričana priča koja objašnjava zašto policija ne sme tek tako da se stušti na favelu i uhapsi glavnog gazdu i kako je jedan ulični stražar i pre svega pametni mladi Brazilac s bolesnom bebom može da se preobrazi u kralja zločina, predstavlja vrhunsko spisateljsko umeće. The New York Times Book Review. Fascinantno zalaženje uz zastrašujuće brazilsko podzemlje gde se čovek uvek igra na sve ili ništa. Nemezis se čita poput brzog trejlera. Sunday Times.